che non mi bruciano qua al barco. Io ci dai che ho fatto fatto le stesse. Non ci provo di barba. Non ci tu sa. Jedan, dva, svako po deset. Onda se menjamo opet, znači armbar, pa on izvuče ruku. Menjamo ruka. Razgovaramo sa Dejanom Tešićem iz Konstriktor Fight Teama. Klub je napravio neke dobre rezultate, sada ima i 4 takmičara za evropsko prvenstvo u graplingu, pa evo Dejane, mislim da ćeš ti najbolje reći o čemu se radi. Prvo hvala portalu Naše mesto što je došao da nas poseti u naš klub. Jako nam je drago da ste tu, pošto pratite sve naše akcije i rezultate već duže vreme. Uglavnom, prethodne godine smo napravili dosta dobrih rezultata, između ostalog ove godine na prvenstvu Srbije u greplingu u disciplini gi ili disciplini u kimonu, naši takmičari su zauzeli prva mesta, znači njih četvorica, i samim tim su dobili priliku da se takmiče u reprezentaciji Srbije na predstojećem prvenstvu Evrope, koje će biti održano u Novom Sadu 30. aprila i 1. maja. Uglavnom, naši reprezentativci su Vladimir Prodanović, Damir Uglik, Jovan Sekulić i Andreja Sučević, koja, nažalost, danas nije prisutna na treningu. Kakve rezultate očekujete? Pošto smo prošle godine na prvenstvu sveta imali poprilično dobre rezultate, Vladimir Prodanović je uzeo bronzanu medalju u disciplini gi, dok je Andreja uzela dve srebrne medalje u obe discipline, znači u kimonu i bez kimona. Očekujem da ćemo na našem terenu biti mnogo bolji, s tim što ne moramo da putujemo, blizu nam je u Novom Sadu i mislim da ćemo imati dobre rezultate. Ovde vidimo mlade ljude koji dolaze iz drugih naseljenih mesta da zajedno sa vama treniraju. Ovako, imamo nekoliko sekcija, znači imamo sekciju prvu u Crvenki gde su pretežno deca, zatim imamo koju vodi Oliver Radulović, naš trener, dalje imamo sekciju u Bačkom Brestovcu koju vodi Bojan Bogdanović, izvinjavam se, zatim imamo sekciju u Subotici koja je novo otvorena, znači počeli smo tamo u martu ove godine, nju vodi isto naš trener Antal Nađ, zatim samo moment, u principu to su, da, imamo goste iz Sombora koji dolaze, koji su iz prijateljskog kluba Family Fight Team, koji dolaze često kod nas da treniramo zajedno. To je ekipa koja je trenutno sa nama. Kako funkcioniše, znači, taj sistem, recimo ako bi neko hteo da vam se priključi, da li postoje, znači, određeni termini, to je doba godine kada mogu da se priključe radu, ili može u bilo kom trenutku? U principu na jiu-jitsu može da dođe kogod hoće, godine nisu bitne. Imamo ovde i ljudi koji imaju 40 godina i osvajaju ozbiljne medalje ili prave dobre rezultate, tako da apsolutno nije, što se godina tiče, nema nekog ograničenja. Eto vidite, ovde ima dece, možemo, svi radimo zajedno normalno, imamo razdvojene termine, ali sve može kad je dobra atmosfera. U prethodnom periodu je u više navrata ste imali goste iz drugih zemalja Evrope i sveta. Koliko vam znači kada oni dođu da zajedno trenirate? Svaka razmena iskustava puno znači. Bilo je stvarno puno ljudi ovde prošlo iz Brazila, iz Amerike, iz Japana. Uvek se trudimo da ugostimo sve na prijatelje sporta i ljude koji treniraju naš sport. I ta razmena iskustava puno znači, jer pristup je od škole do škole drugačiji, to je jako bitno za razvoj i kluba i sporta i naših rezultata. Recimo, gledajući druge borilačke veštine koje praktikuju mladi ljudi, šta je specifičnost, znači, vašeg sporta u odnosu na sve ostalo? Brazilski jiu-jitsu je inače specifična disciplina, specifičan sport, zato što je baziran na borbi u parteru.
To je prvo ono što se razlikuje od ostalih veština. Znači, ako bi ga uporedili judom, u judu je borba 95% u stojećem stavu, dok je u džiu-džici 95% u parteru. Specifično je to što imamo poluge, gušenja, razne kontrole u parteru koje možete da vidite trenutno da ljudi ovde vežbaju. Na koji način se štitite od povreda? Samo fizičkom pripremom i znači poznavanjem veštine, znači što je čovek svesniji, što da kažemo više uči, više zna, mogućnost povreda je manja, ali najbitnija je po meni fizička priprema, jer ako nije čovek fizički i psihički normalno spreman, može da dođe do povreda. Od povrede se nikad nije lako sačuvati. Dobro, hvala na razgovor, Dejane. Hvala, hvala puno vama na... Hvala puno što ste došli da nas ispratite. Ovde možeš da završiš, nebitno, može da ide, možeš da ideš u triangl, u napred, ili može on dva. Ali, najbitniji detalj jeste, kad kreneš ovom platu da staviš ruku u džep, sve krećemo iz armara, znači jedan dva, hop, nije uspeo, on izvuče ruku, ja idem gore, zaskačem, vidi, kad hoću da ustanem, idem unazad. Ustanem, nisam uspeo da završim, pustim ga da rola, dok on rola, op, ja ovu ruku moram da držim, da bi mogao da idem pre. Može tu, može tu, ili može samo da ostaneš ovde, ako on izvuče ovu ruku, da ideš u malo. Znači, bitno je da dođeš od dvora, znači, kad sam tu, napravim, otvijem tu, sednem... Zdravo, ja sam Damir Uglik, treniram u Konstruktor Fight Teamu već 12 godina. Uhvatim. Pomoćni sam trener i član reprezentacije u grapplingu. Druga varijanta je slična, tim što držiš na... Imate evropsko prvenstvo, učestvuješ? Da, naravno, pozvani smo pre 2-3 nedelje da učestvujemo na evropskom prvenstvu u Novom Sadu. Imaš neke rezultate, pretpostavljam da imaš iza sebe. Naravno, već duži niz godina se takmičim 5-6 puta godišnje i uvek osvajamo, konkretno ja osvajam ili srebro ili zlato na nekom od međunarodnih takmičenja. Šta sada očekuješ na ovom? Pa mi se spremamo i očekujemo najbolje. Daćemo sve od sebe, borit ćemo se svim snagama i svim sposobnostima da uzmemo za našu državu što bolje znamenje. Hvala puno. Razgovaramo sa Vladimirom Prodanovićem, takođe član Konstruktor Fight Teama i MMA borac, veliki broj dobrih rezultata, odličnih rezultata, najviših, pa evo on će reći najbolje. Pa eto, vi ste već ponešto rekli, ja još jednom da se predstavim, znači ja sam Vladimir Prodanović, dolazim iz Bačkog Račaca, od 2008. godine treniram u Konstruktor Fight Teamu u Kuli, nosim brown pojas već nekoliko godina, što se tiče rezultata koje do sada sam ostvario, znači na državnom nivou imam poprilično velik broj, sad tačno ne znam nijakoliko medalja. Na poslednjim takmičenjima sam više puta uzastopno osvajao zlatne medalje. Što se tiče evropskih i svetskih rezultata, 2010. sam bio četvrti u Evropi, znači izgubio sam za bronzanu medalju u disciplini grappling nogi, znači grappling bez kimona. Zatim sam 2013. godine, isto kao član reprezentacije, osvojio treće mesto na evropskom prvenstvu koje je održano u Kecskemetu u Mađarskoj. Tada sam osvojio treće mesto takođe u greplingu bez kimona, znači nogi, da bih jesenas na svetskom prvenstvu koje je održano u Minsku u disciplini grappling-gi, znači grappling u kimonu, osvojio takođe bronzanu medalju, bio sam treći na svetu. Pored toga radim i MMA mečeve, profesionalno sam u MMA sportu od 2013. godine, amaterski od 2010.
Za sve te godine sam imao više amaterskih i poluprofesionalnih mečeva do 2013. Nakon 2013. do sada imam 8 profesionalnih mečeva, od kojih sam 6 pobedio. Ti dolaziš iz Bačkog Gračaca, evo sad smo čuli da se trenira i u Brestovcu, pa znači pitanje je kakvo je interesovanje u vašoj sredini, dakle u opštini Odžaci, za ovaj sport i dolazite ovde u Kulu zajedno da trenirate, koliko to znači u ovom sportu? Pa generalno što se tiče brazilske džiu-džice i MMA sporta, u kome sam ja dosta već vremena proveo, interesovanje je iz godine u godinu sve veće, da kažemo pre jedno 10 godina u odnosu na sadašnji period je mnogo poraslo interesovanje u celoj Srbiji, na celom Balkanu, pa tako isto i u opštini Odžaci i u Bačkom Gračacu, Bačkom Brestovcu. Kao što rekoh, ja ovde sam od 2008. godine, nisam nigde drugo trenirao što se tiče brazilske džiu-džice, MMA, boksa, tajlandskog boksa. Znači, od kada sam počeo da se bavim sa tim borilačkim sportovima, sve vreme sam ovde. Što se tiče drugih boraca, imamo par mladih momaka još koji su zainteresovani, koji dolaze ovde, i kao što su već spomenuli, ima kompletna jedna sekcija koja je u Bačkom Brestovcu. Oni momci treniraju u Brestovcu i dolaze ovde kod nas na trening. Fight! Samo budite što aktivni. Razgovaramo sa Jovanom Sekulićem iz Crvenke, takođe borac konstruktor Fight Teama, iza koga je veliki broj dobrih rezultata u posljednjih godinu i po dana. Trenira u Crvenki, tamo postoji takođe sekcija kluba sa određenim brojem mladih ljudi koji su se priključili timu, pa evo on će sad reći najbolje. Tako je, znači u posljednjih godini po dana sam zabeležio dosta dobre rezultate, uzeo sam zlatne medalje u Austriji, Mađarskoj, Hrvatskoj, i do pre, da kažem, 3 nedelje smo osvojili i zlatnu medalju na grappling takmičenju u Srbiji, tako da smo se kvalifikovao za učešće u reprezentaciji koja će biti krajem aprila i početkom maja. Što se tiče Crvenke, tamo postoji dečija sekcija, gde jedan od naših članova je ujedno i trener. Moji dvoje klinaca treniraju u tom klubu 8 i 10 godina, tako da praktično svako veče posle mog treninga ja odlazim tamo da ispratim i njih, pošto i oni imaju deca svoje kvalifikacije, svoje pripreme, oni se takođe pripremaju i imaju sledeće nedelje takmičenje u Beogradu, to jest u Pančevu. Tako da generalno smo familijarno vezani za jiu-jitsu, da kažem kompletan muški deo familije. Jovane, ovde ima različitih uzrasta, ima mlađih, ima i starijih, hajde da kažemo da ti pripadaš toj nekoj ono starijoj ekipi, da tako kažemo. Koliko je to teško za bavljanje ovim sportom? Pa tako je, ja generalno pripadam zaista toj starijoj generaciji, međutim ljubav je ta koja me trenutno vodi i fizički ne osjećam nikav napor u principu da se takmičim sa momcima koji su 20 godina, koji su u top snazi, tako da za sada zaista nemam problema, i dok je godine tako, ja se fizički dobro osjećam i nastavit ću u tom tempu. Postoje naravno i kategorije veterana, gde za sada zaista retko kad izlazim na ta takmičenja, već se takmičim u redovnim seniorskim klasama. Kakve rezultate očekuješ na narednom prvenstvu? Pa na evropskom prvenstvu vidjet ćemo, zaista više razmišljamo samim pripremama. Pripreme su zaista dobre, imamo još 2 nedelje da završimo pripreme kako treba. Sledeće nedelje očekujemo kamp u trajanju 3 dana gde će biti kompletna reprezentacija u Beogradu. Ne bi ništa prognozirao, ali kao i uvek ne dajem neka velika obećanja, ali ono što uvek obećam jeste da zaista daću sve od sebe, tako da bit će i ovaj put na evropskom prvenstvu. Sve od sebe. Hvala na razgovoru. Razgovaramo sa Bojanom Bogdanovićem iz Bačkog Brestovca.
On je takođe danas ovde došao u Kulu da trenira zajedno sa svojim kolegama iz Constrictor Fight Teama, pa evo on će najbolje reći kako je atmosfera u Brestovcu i ovde. Pozdrav svima. Pa mi u Brestovcu, s obzirom da jednu godinu dana otprilike treniramo, za sad nas ima nekih do desetak takmičara, 5-6 stalnih članova, to broj malo varira, pa fino napredujemo. S obzirom da smo mlad klub, tek smo krenuli, imali smo već jedno takmičenje za sebe, gde su momci do, u juniorima, odnosno do 17 godina se takmičili, gde smo imali jedno prvo mesto, jedno treće mesto. Polako napredujemo, spremamo se za dalje takmičenje i to je to za sad. Sad nadam se da će u budućnosti sigurno stvari biti još uspeha što se tiče našeg dela iz Bačkog Brestovca, sigurno. Imate i tamo, pretpostavljamo, ako uslove kao ovde u Kuli za rad? Da, tamo su nam izašli ljudi iz kulturnog umetničkog društva, oni su nam dali svoju salu, tamo imamo svoju opremu, treniramo, imamo svoje termine, super su uslovi uglavnom i preko zime sad je bilo i grejanje. Doduše, ranije smo bili u školskoj sali, tamo je bilo malo hladnije, pa smo se promenili smo mesto treninga. Dolaze, pretpostavljam, ljudi dobri iz Brestovca, da li dolaze iz drugih naseljenih mesta, iz Odžaka, Gračaca? Imamo super saradnju sa Family Fight Teamom iz Odžaka, gde je dolazilo par momaka kod nas na treninge, međusobno smo razmenjivali neka iskustva i momaka sa strane, do duše sad još smo mi anonimni, kako da kažem, tu tek polako tek treba da krene, mislim da će u budućnosti, ima već nekih najava da će da počnu kod nas da treniraju, da dolaze ljudi iz Gračaca, iz Tapara i okolnih tih mesta. Hvala Bojane. Hvala. Razgovaramo sa Antalom Nađom, on je naš Kuljanin, ali koji vodiš sekciju u Subotici, tamo takođe postoji desetak zainteresovanih mladih ljudi koji učestvuju u radu sekcije. Antal takođe ima neke dobre rezultate u prošlosti, pa evo, on će sad reći najbolje. Imao sam 2013. osvojio sam prvenstvo Srbije. Prošle godine sam bio drugi na otvorenom prvenstvu Istočne Evrope u Hrvatskoj, u Zagrebu. Pre nekoliko dana, to je tačnije 2. aprila, smo imali državno prvenstvo u greplingu, tu sam osvojio 3. mesto. Ima još dosta rezultata. Počeli smo sekciju u Subotici, ima desetak polaznika, kao što smo rekli. Nadamo se da će se to masoviti u skorijoj budućnosti i da ćemo i tamo imati dobre takmičare i nadamo se jednog dana i crne pojaseve i sve što ide. Antal, koliko je teško trenirati i ovde i tamo? Pa, ako volite, ništa nije teško. Meni je jednostavno zadovoljstvo da treniram i ovde i tamo i bez ove džiu-džice život ne bi imao smisla. I reci mi, učestvuješ, pretpostavljam, na sledećim ovim prvenstvima, učestvuješ na evropskom prvenstvu? Na evropskom, nažalost, ne, zato što se nisam kvalifikovao u reprezentaciju, ali nadam se do godine da ću uspeti da se kvalifikujem u reprezentaciju i da pokušam i svoju sreću na evropskom prvenstvu i svetskom, ako Bog da. Hvala na razgovor. Hvala vam. We'll be right back.
Pavlović.